Dobroveče, poštovani gledoci. Oni su ljudi dobre volje i velikog srca kojima nikada nije teško da pruže pomoć i učestvuju u humanitarnim akcijama. Kažu da ih u svetu ima skoro 17 miliona, u našoj zemlji 60 hiljada, a u našem gradu 60. Ja se nadam da ste pogodili da govorimo o volonterima i upravo njima je i posvećeno ovo izdanje emisije Tepih. Moji gosti večera su Bogdan Španović i Ognjen Vasiljević, sa kojim ćemo razgovarati malo kasnije. A prvo ćemo dobroveče poželiti koordinatoru omladinske mreže volontera Crvenog krsta Obrenovac, Bogdanu Španoviću. Bogdane, dobroveče i dobrodošao u studio televizije MAK. Dobroveče i hvala na pozivu. Mislim da, s obzirom da smo ove nedelje obeležili 5. decembar, Međunarodni dan volontera, da je ovo prava prilika da se na početku našeg razgovora malo pohvalimo. Upravo tog dana i ti i Ognjen ste dobili zahvalnice. Da čujemo o kakvim zahvalnicima je reč i ko ih dodeljuje i koliko vam to zapravo znači. Pa, reč je o zahvalnicama koje nam je dodelio Crveni krst Beograd za sav učinak u ovoj 2023. godini, i meni je posebno drago što je gradska organizacija prepoznala naš rad i naše zalaganje i da smo eto na neki način uspeli da ovu 2023. godinu na jedan lep način privedemo kraju. Ovo nije jedino priznanje koje ste dobili u toku ove 2023. godine. Bilo je tu nekih i medalja, da čujemo nešto više o tome. Tako je, pa bilo je različitih priznanja, zahvalnica, ali možda meni najdraže je zapravo zlatna medalja sa nacionalnog otvorenog prvenstva u life savingu, odnosno spasilaštvu na vodi, koje se ove godine posle 40 godina prvi put organizovalo u Srbiji, konkretno na Adi Ciganliji krajem septembra, gde smo ponosno mogu reći imali predstavnike u obe starosne kategorije, a po prvi put i u Obrenovac doneli neke medalje. To su dva zlatna i jedno srebrno odličje koje su naši volonteri osvojili za našu organizaciju. I ne samo da ste doneli medalje, već to je jedno zaista sjajno iskustvo i za tebe i za druge mlade ljude koji su mogli da učestvuju u ovom događaju. O tome ćemo govoriti nešto malo kasnije. Ono što mene interesuje, da upoznamo prosto naše gledaoce. Ti imaš 19 godina, već nekoliko godina si volonter Crvenog krsta, da čujemo koliko već i kako je sve krenulo. Kako si ti prosto doneo odluku da uđeš u ovu priču o volonterizmu? Tako je, 19 godina, ali u Crvenom krstu aktivno volontiram od 2018. godine. Zapravo prvi moj kontakt sa Crvenim krstom bio još 2016. godine, kada sam ispred Crvenog krsta Obrenovac poslat na oporavak od majskih poplava. Tako da moj prvi kontakt sa Crvenim krstom zapravo je bio sa one druge strane, sa strane korisnika usluga i svega onoga čime se Crveni krst bavi, ali eto, prepoznao sam da na tom kampu, na tom oporavku naši realizatori, takođe volonteri Crvenog krsta, dele međusobno tu jednu energiju koja me eto privukla, i nakon nekoliko godina aktivno sam postao volonter. I prosto si osetio da pripadaš čitavoj ovoj grupaciji mladih i humanih ljudi. Ono što me interesuje, predstavila sam te kao koordinator omladinske mreže volontera Crvenog krsta Obrenovac, ali šta ti zapravo sve radiš kao volonter? Pa zapravo pre svega volim da kažem da sam prvi među jednakima i da zajedno sa svim ostalim volonterima učestvujem i realizujem veliki broj programskih aktivnosti koje radimo na teritoriji naše opštine. Zadužen sam, imam jedno zaduženje više koje se odnosi na to da sve naše radionice, sve naše manifestacije i sve ono gde se Crveni krst može videti iz organizacionog aspekta prođe na eto, najbolje mogućem nivou. To je, da kažem, moj neki glavni zadatak. Malo pre si pomenuo da se već 5 godina baviš volonterizmom, dakle od neke 14. godine sada si već student i verovatno nije lako uskladiti sve obaveze. Ono što me interesuje, da li je bilo možda i nekih negativnih reakcija kada si ušao u ovu priču, u smislu zašto radiš nešto, a nije ti plaćeno? Pa da, ljudi koji nisu volonteri, naročito mi u Crvenom krstu činimo jednu veliku porodicu, i dok neko to ne iskusi, zapravo jako je teško to rečima objasniti. Ali naravno da je bilo različitih pitanja i komentara zašto ulažem toliko sebe u nešto od čega nemam nikakve koristi, ali ta korist ne ogleda se samo u nekom materijalnom smislu. To su pre svega jedna divna poznanstva, iskustva, nove životne lekcije koje naučimo kroz ovu organizaciju i
pre svega nešto na što možda nismo ni na što nismo ni bili spremni danas, nešto što nismo očekivali. Ako se zadesimo u takvoj nekoj situaciji, sigurno će nam biti škola za sutra i za neke nove prilike koje ćemo eto imati zajedno mogućnosti da realizujemo u Crvenom krstu. Znači, humanost je prosto izrodila i nekada, tako kažem, prava prijateljstva. Tako je, i prijateljstva, možda i neke ljubavi, ali eto, pre svega jedno druženje, jedna velika porodica volontera Crvenog krsta čine ovu organizaciju. Ono što mene interesuje, šta si ti za ovih 5 godina sve naučio kao volonter Crvenog krsta? Koja su to znanja koje su tebi sada naročito korisne? Pa pre svega bih izdvojio na prvo mesto u odnosu na sve ostalo znanje i veštine iz programa prve pomoći. To su neka korisna znanja koja i van ove organizacije stvarno mogu činiti razliku da li će neko preživeti sutra ili ne ukoliko se zadesi u nekoj nesreći. Tako da smatram da bi to trebalo, bez obzira da li su ljudi bili volonteri Crvenog krsta ili ne, u nekoj meri poznavati te veštine. Takođe, eto, nedavno sam i spasilac na vodi, svakako bih istakao i to da su to takođe neke korisne stvari koje smo na toj obuci, koja je bila prilično zahtevna, da smo to naučili, na koji način pre svega pomoći sebi i unesrećenom, ali i za naše najmlađe imamo jedan program koji se odnosi na sprečavanje i ublažavanje posledica od elementarnih nepogoda. Taj program realizujemo sa osnovcima i učimo ih na koji način pravilno da postupaju tokom elementarnih nepogoda koje ih mogu zadesiti u kući ili školi. E sada, osim što si predavač, imala sam prilike da te čujem i da vidim kako to izgleda i zaista si sjajan u tom poslu. Ono što me interesuje, da li si nekada sva ta znanja koja si stekao bio u prilici da primeniš i u pravom životu, da si nekome zaista pomogao? Pa bilo je prilike eto, da se ta znanja, naročito iz prve pomoći, primene i u praktičnom životu. Iz programa Spasilaštva na vodi drago mi je da nisam imao potrebe da ta znanja primenjujem, ali eto, prva pomoć našla se tu kao moj kompanjon kroz neke životne situacije, da nekome kome je možda zapravo pomoć zaista bila potrebna, da mu olakšam situaciju u kojoj se našao i da eto, jednostavno može da nastavi sutra dalje uz što manje posledice. To je negde i sama ideja prve pomoći. Osim toga, eto što možeš da pomogneš nekome kome je pomoć potrebna, bio si u prilici, zahvaljujući volonterizmu, da učestvuješ i da prisustvuješ nekim za tebe veoma zanimljivim događajima, da čujemo nešto i o tome. Pa da, pre svega, pošto je već rečeo i pominjao sam program prve pomoći, javne manifestacije koje smo u okviru gradske organizacije Crvenog krsta Beograd imali priliku da sanitetski obezbeđujemo kao dežurne ekipe prve pomoći, bile su jako atraktivne. Pre svega mislim na Beogradski maraton i polumaraton, zatim svetsko dvoransko prvenstvo u atletici, vojnih vežbi na vojnom aerodromu u Batajnici. Eto da kažem, ti događaji već godinama imaju svoju tradiciju, a samim tim i naše angažovanje na njima. Pored toga izdvojio bih i spasilačko obezbeđivanje svetskog prvenstva u veslanju koje je nedavno održano na Adi Ciganliji, ali i na našoj opštini, na lokalu, imamo izuzetnu saradnju sa školom u Bariču, gde kao dežurna ekipa prve pomoći već godinama unazad obezbeđujemo njihovu tradicionalnu biciklijadu. E sada, ono što me takođe interesuje, pretpostavljam, pored tih zanimljivih događaja, da ne govorimo samo o lepim stranama volonterizma, da postoje i neke teške situacije. Šta je za tebe, evo, za ovih 5 godina bilo najteže? Šta bi mogao da izvojiš? Pa, moram priznati da sam slab na decu, naročito kada su to naši korisnici možda skromnijeg imovinskog stanja i neka deca koja dolazi iz socijalno ugroženih porodica, a moram priznati da je i naročito teško pružati prvu pomoć na njima. Tako da, eto, to bih možda izdvojio kao neki od najvećih izazova kada je reč o volontiranju i možda na negde onu manje lepu stranu volontiranja u Crvenom krstu, ali pored svih ovih pozitivnih strana koje sam nabrojao, a i onih koje nisam, verujem da je vredno zapostaviti ove manje prijatne momente zarad svega toga.
Ja sam na početku emisije rekla da u našoj opštini ima oko 60 volontera koji rade pri Crvenom krstu. To nisu samo mladi ljudi, ima i starijih, dakle od 14 do preko 80 godina. Smatraš li ti, s obzirom da sarađuješ sa svima njima, da ima dovoljno mladih ljudi koji su uključeni u volonterski posao? Pa uvek se traži taj volonter više i naročito naša ciljna grupa kada su volonteri u pitanju jesu zapravo mladi ljudi, školarci iz osnovnih i srednjih škola koje nam svojim doprinosom i svojim angažovanjem u svoje slobodno vreme mogu pomoći da zajedno realizujemo sve ciljeve i zadatke koje se pred nas stavljaju. Tako da uvek bih iskoristio priliku da pozovem mlade, naročito iz Obrenovca, da nam se pridruže, da osete zapravo ono što mi živimo, jer to nije samo doći na neku akciju, realizovati i otići kući. To je jednostavno način života i pre svega jedno veliko druženje i neprocenjivo iskustvo. Bogdane, hvala ti na svemu što si večeras rekao. Zaista, ja se nadam da se neko prepoznao u ovoj tvojoj priči i da će vam se pridružiti, s obzirom da znam da je u toku i kampanja za volontere Crvenog krsta, no o tome ćemo govoriti nešto kasnije. Tebi još jednom hvala. Mi se vidimo naravno na nekom od humanitarnih događaja. A poštovani gledalci, mi ćemo u nastavku, pre nego što vam predstavim mog drugog gosta, pogledati prilog koji smo snimali prošle godine, tačno 5. decembra na Međunarodni dan volontera. Dakle, upoznaćemo vas sa još nekim mladim ljudima koji volontiraju pri Crvenom krstu Obrenovac. Milica, Stefan i Jovana su mladi volonteri Crvenog krsta Obrenovac, koji su kao i drugi volonteri ove humanitarne organizacije uvek spremni da pomognu drugima, ne tražeći ništa za uzvrat. Na dan kada se obeležava Međunarodni dan volontera 5. decembar, razgovarali smo sa ovim mladim i humanim ljudima koji svojim zalaganjem doprinose da nam i društvo bude bolje. Pre svega to što pomažemo drugim ljudima i što smo humani, to je jedan od glavnih principa Crvenog krsta i to je nešto čime se uvek vodimo. Ali pored toga ovde sam stekla zaista mnogo velika i značajna prijateljstva. Ovde se svi družimo i svi smo kao jedna velika porodica. Imamo sastanke jednom nedeljno i uvek posle tih sastanaka gde obavljamo neke bitne razgovore i planove, ostanemo zajedno da se družimo i to je ono što ja najviše zapravo i volim kod Crvenog krsta, pored toga što naravno pomažemo drugim ljudima i što smo stekli mnogo velika i nova zdanja. Stefan je najmlađi volonter Crvenog krsta. Iako ima samo 14 godina, zahvaljujući volontiranju u ovoj humanitarnoj organizaciji, stekao je mnogo novih znanja. Pa meni je bila želja prema što sam došao u Crveni krst da pomognem svima onima kojima je bila potrebna pomoć, vezano prikupljenje osnovnih životnih namirnica ili preko dobrovoljnog davanja krvi, kad pomažem kao volonter. Tako da predložili su mi određeni moji prijatelji koji su poznavali moju majku i mene da dođemo ovde u Crveni krst i tako je počela priča. Ja sam učestvovao u akcijama dobrovoljnog davanja krvi, pomagao sam pri prikupljanju osnovnih životnih namirnica za socijalno ugrožene građane i bio sam simulant na takmičenju iz prve pomoći. Jedna od volonterki Crvenog krsta je i maturantkinja gimnazije Milica Grujić, koja je svoje slobodno vreme želela da iskoristi tako što će pomoći drugima, a priliku za to je dobila u Crvenom krstu Obrenovac. Pa ja volontiram od maja ove godine. Imala sam dosta slobodnog vremena i bila sam htjela sam pametno da ga iskoristim. Ono što je meni najviše ostavilo utisak, to je kada sam bila na obuci za delovanje u nesrećama, to mi je najviše pomoglo od svega. Kako reaguju tvoji drugari iz srednje škole na to što si volonter? Da li je prosto neko poželeo, zahvaljujući tebi i tvom primeru, da se pridruži takođe Crvenom krstu? Da, zapravo imam dosta prijatelja koje sam, da kažem, postakla da uđu u istu priču kao i ja. Svako ko želi može da pronađe volontera u sebi, kažu ovi mladi ljudi, bez čijeg bi angažovanja, znanja, pomoći i energije i osnovna misija Crvenog krsta bila nezamisliva.
Pa pre svega očekuje se to da budu uvek spremni za neku novu avanturu, akciju i da uvek budu spremni na to da pomognu drugim ljudima nesebično i da u nekim trenucima i tu neku, baš tu našu stranu humanosti stavimo ispred nekih drugih obaveza. Naravno, bilo je tu dosta odricanja, ali sve je to vredelo i svi mi smo, koliko god nam nekad bilo teško, poradi ostalih i obaveza i sve, ali opet je ta neka naša humanost i želja da pomognemo drugim ljudima pobedila i preovladala. Je li dobro biti volonter Crvenog krsta? Nije dobro, odlično je, jer mi svi treba da naučimo da se snađemo u životu i ovo mislim da je najbolji put ka tome. A ovim putem humanosti i volonterizma, kažu u Crvenom krstu, svake godine pridružuje se veliki broj mladih ljudi, najviše srednjoškolaca. Volonteri mogu biti i mladi i stari, svi oni koji pored svakodnevnih obaveza pronalaze vreme i za volontiranje. U Crvenom krstu Obrenovac najmlađi volonter ima 14, a najstariji 84 godine. Evo nas ponovo u studiju, pratite emisiju Tepih na kanalu televizije MAGA. Kao što sam na početku najavila, moj drugi gost je također jedan od volontera Crvenog krsta Obrenovac. Pozdravit ćemo i dobroveče ćemo poželiti i Ognjenu Vasiljeviću. Ognjene, dobrodošao u studiju televizije MAG. Bolje vas našao, dobroveče vama i vašoj publici. Gledaoci te znaju, odnosno dobrovoljni davaoci krvi te znaju, jer možemo gotovo na svakoj akciji dobrovoljnog davalaštva da te sretnemo. Ti si zapravo koordinator, ako se ne varam, za dobrovoljno davalaštvo krvi. Jeste, tako, moja, kao kažemo, zvanična funkcija u Crvenom krstu jeste koordinator za dobrovoljno davalaštvo krvi, ali u suštinu to je, kao kažemo, samo jedna kao uloga više i obaveza više naspram jednog volontera koji, eto, on ispunjava te normalne dužnosti i dolazi na akciju. Moje jeste da organizujem te volontere, da propratim akciju, da propratim rad ekipe, da postaram da sve bude u redu, u najboljem redu i ekipi i davaocima i samim volonterima, da to prosto bude neki ugođaj, neka novina, neko lepo iskustvo konkretno za davaoce, da bi ih privukli nazad, da nam opet dođu volontera, da se zainteresuju za sam rad Crvenog krsta, pored svih programskih aktivnosti i te, ako kažemo, malo dosadnije volonterske aktivnosti, da prosto napravimo da budu zanimljive i maštovite, a da sa ekipom imamo taj neki profesionalni odnos po čemu smo i poznati. Malo pre smo čuli Bogdanovu priču koji je u ovom svetu volonterizma od svoje 14. godine. Da čujemo kakva je tvoja priča, kada si ti ušao u Crveni krst kao volonter? Pa konkretno moja priča nije toliko zanimljiva kao Bogdanova. Konkretno oni su bili na predavanju gde su držali edukovani volonteri za jedan program. Mene je tad privukla čak što više uniforma, lepe pantalone, jakne i sve ostalo, i rekao sam ili ću da budem ili neću. Ujedno sam tad imao i druga koji je volontirao i koji me nekako ovako polako i vrbovo, tako da se izrazim, da postanem volonter. I došao sam na taj jedan sastanak, svidelo mi se, video sam, iskusio sam, pored dobrovoljnog davalaštva krvi, gde sam odmah došao, gde sam se i prvi prepoznao. Prošao sam i prvu pomoć i delovanje u nesrećama i sva razne programe i mogu slovno kažem da sam skoro sve programe prošao i da mi je ostao samo jedna ta promocija zdravlja koju, eto, nikako da prođem, a i zapravo da kažem nemam neki motiv da prođem tu obuku. Pored te lepe uniforme, da čujemo zašto si ti odlučio da deo svog slobodnog vremena izdvojiš i bez ikakve novčane nadoknade potrošiš kao volonter Crvenog krsta? Pa, kao što sam rekao na početku, je taj motiv bio uniforma i kako je vreme odmicalo, pa ja kažemo da je brzo i prošlo, skoro 2 meseca, mislim brzo, baš prošlo od kada sam skontao zapravo da volonterski posao nije samo da se obuče uniforma i da budeš lep i da manekenišeš se na strani, nego da prosto ta uniforma nosi neku težinu, neku odgovornost, gde si ti konkretno odgovoran za te građane, za tu decu, gde ćeš da im preneseš to neko određeno zranje, gde će oni sutra isto znati tu neku prvu pomoć, da mogu da se desi u situaciji da pomognu nekome. Pored svega toga jeste i da ti zapravo pomažeš nekome direktno ili indirektno. Indirektno, na primer jeste i dobrovoljno davalaštvo krvi, učestvujete u prikupljanju jedinica krvi, gde zapravo produžavate nekom ili čak spasavate život.
a i direktno kad pružate nekom prvu pomoć, kad se desite na nekoj, kad se desite na sanitetskim obezbeđivanjima ili u privatnom životu, kad se desi da se neko povredi, gde sam imao razne situacije, što privatno, što službeno, gde se dešavalo, da sam zapravo imao šansu da ukažem i ukazao sam tu prvu pomoć. I posle toga imate taj osjećaj prosto zahvalnosti. I ispunjenosti. Je li bilo malo treme pre toga? Da li ćeš to uraditi kako treba? Ne, prvo ne mislite na to, nego ono, prvo ajde pomognemo, prvo to razmišljate samo da pomognemo i to je neki taj adrenalinski šok. Ono što mi učimo prvo na obukama jeste nemoj da ulećeš odmah, sačekaj, vidi da li je bezbedno, koliko ti ugrožavaš svoju bezbednost, bolje pozvati hitnu pomoć, stati sa strane, ako ti se ukaže prilika ti pomozi, a ne ako da uletiš kao muva bez glave i prvo sebe povrediš, povrediš njega naknadno i eto, umjesto jedne povrede imamo dve povrede. I to je ono što učimo i volonterima i na tim obukama, da prvo gledaju svoju bezbednost, malo sebično, ali zapravo i nije. I tek onda pomažemo drugima, zato što ako smo mi ugroženi, ako osakatimo sebe, tako da kažemo, i ugrozimo, nećemo nikom pomoći, samo ćemo naškoditi. Da li je to što možeš da pomogneš drugima za tebe jedna od najboljih strana volonterizma? Jeste, svakako, pored to, te ispunjenosti da mi možemo pomoći nekome i da mi zapravo pomažemo tako što mi volontiramo i što svoje vreme odvajamo, tako i jeste jedna lepa strana volontiranja, nova poznanstva, nova druženja, čak što više preko granice, čak imamo i prijatelji iz Crne Gore koje prosto, eto, stekli smo ih iz Makedonije, iz raznih strana, poznajemo prijatelje, kolege, volontere koji isto imaju misiju da, to jest da pomognu u nesrećenim ljudima kad je to potrebno. Na svim tim događajima na kojima se susrećete sa volonterima iz drugih organizacija, pretpostavljam da ima dosta zanimljivih dešavanja, dosta anegdota. Možeš li sa nama da podeliš neko? Mogu, zapravo, to je bila moj prvi sanitet. Znači, ja sam došao u organizaciju nešto u decembru, pa kasnije, možda april, maj, je bio taj neki prvi sanitet. Prošao sam obuku ispred pomoći, naravno, i to je bilo nešto navali. Pozvani smo od strane druge organizacije Crvenog krsta Voždovca da pomognemo prosto oko sanitetskog obezbeđivanja nekih, kao kažem, planinara, hteli su pešača, Planinarski savez Srbije organizovao tu turu pešačenja i imali su tri staze i koleginice i ja smo bili na najmanjoj toj ruti, ali nekako i najopasnije zato što smo imali, to je najkraća ruta i najviše ljudi je bilo, tu su bili i deci i škole i sve ostalo i tačno se sjećam, ovako to je bilo mali nizbrdica nagib i svi smo imali išli okolo. I tu je bio jedan čovjek sa decom, znači u jednoj ruci drži telefon, u drugoj, ajde kažemo, alkoholno piće, nije ni bitno. I sada, znači kako vam kaže, deci, samo vi polako idite, spustite se i nemojte da kočite. Naravno, dete se uspaničilo, kočilo, on je, kao kažemo, nekako preleteo preko tog deteta i tako kako je to nizbrdica, on se sigurno kotrilo jedno 50 metara. I naravno, ja, mlad, lud, neiskusan, trčim za njim, uzeo opremu, polako i kako prilazim njemu, vidim onako kapljice krvi, polako već vidim koliko ima sati, znači nešto nije dobro, nešto se desilo. I kako smo prišli, kako smo zapravo pogledali situaciju, znači prvo smo videli da li je dobro, da li je svestan, vidimo ovako blago raskrvljenu, krvavu glavu otprilike, ništa, šta ćemo, koleginice, ja, to je otprilike 14-15 godina, dete faktički. Sad bi pretpostavljam drugačije uradio. Pa sigurno, znači, ne bi trčao za njim da se i ja sapletem, nego polako, ležarno otišao do njega, uverio se. Svakako, to je onaj i taj moment mladosti i onog... Nerazmišljanja, kao što sam rekao, ali sad, kao što ste rekli, definitivno drugačije uradio i pristupio. Ali dobro se završilo i po nas i po njega, on je brzo saniran. I tu je bio neki stariji čovjek, sad posmatrao sa strane. Sad mi nismo ni znali ni ko je, ni bitno. I vremeno održao se taj neki sastanak za vršetku i samo nam javljaju iz organizacije kao dobili ste pohvale, bivši načelnik Gorske službe spašavanja vas je pohvalio, kako ste vi to dobro odradili, profesionalno. A znam, posle dva minuta kad smo mi i drugarica i ja, znači samo ako ruke se tresu, to je taj neki postadrenalinski šok i sve ostalo, ali eto. Znači, prvo onako, prvo pa muško. Da, ono što me interesuje, evo, u ovom poslu vi se susrećete sa socijalno ugroženima, sa bolesnima, starima, često ostavljenima. Šta je to što tebi najteže pada? Pa nekako najteže mi uvek padaju deca. Znači, na decu sam nekako slab i ne mogu prosto kad vidim da
da ne mogu psihički i fizički da iznesem, onda ću samo da se povučem i da prepustim, pošto to je isto kod mene to neko pravilo, kad ne mogu nešto, bolje isto se povučem sa strane i tako ću bolje da prenesem nego da nešto na silu radim. Jesu, imao sam situaciju da sam išao čak i u jednom prihvatilište za decu, idu sam video postavljenu decu, ostavljenu decu bez roditelja, decu iz koje su došli iz porodice gde je bilo nasilje, pa smo imali neku, kao kažemo, oporavak te dece iz inkluzivnih grupa, gde sam isto išao sa njima, išla isto koleginica iz organizacije, njih 69 je tačno bilo, nas dvoje, na toliku grupu dece i na četiri vaspitačice. Svakom posle njima treba da organizujemo tu neku aktivnost, da prođu neke programe, prva pomoć, ono što je njima zanimljivo, da se malo zavijaju, da šminkaju povrede i sve ostalo. A kako se ti nosiš sa takvim stvarima? Mislim, pretpostavljam da nije lako doći u jedno takvo okruženje i prosto uraditi pravu stvar zbog koje si tamo. Pa prvo onako nabacite osmeh, jer oni kad vas vide da ste vi onako potučeni, smoreni, aj tako da žargonski rečeno kažemo, onda su i oni takvi, pa prosto mora taj neki osmeh da budete srećni, da pravite neku zanimaciju, neke aktivnosti, igrice, fudbal, razni sportovi, kvizovi, nešto takmičarskog tipa. To njih motiviše da ne razmišljaju na te, da kažemo, teške stvari. I da je prvo, znači, kad se sve to završi, kad oni legnu da spavaju i onda se ovako polako zaključate u sobu, i ako sednete i posle razmislite zapravo šta ste vi uradili, koliko ste i postigli, i zapravo to se i dešavalo, znači poslednje onako, znam da mi onako kiksnulo u glavi, rekao idem sve da ih izgrlim i izljubim pred spavanje, znači onako majka, tu se osetio sam kao da su to moje deca nekako. I prosto tako je ta povezanost bila, oni su pričali o svojim problemima, ja o njih, o mojim, pa smo rešavali tuđe probleme, vi tako pričali o tim nekim stvarima. I prosto razna deca su bila, znači, i kažem opet od nasilja u porodici, siromaštva, te inkluzivne grupe, razna. I ono što mi je mnogo bilo drago, i svi su bili kao jedno. Znači, nije bilo grupa, nije bilo neke diskriminacije, svi su bili kao jedna velika porodica. Možda bi od njih mogli mnogo da naučimo. Mnogo. Da li sva ta iskustva ti deliš sa ljudima u svom okruženju koji nisu volonteri? Da li si možda nekoga podstakao da se uključi u ovu priču oko volonterizma? Zapravo jesam. Mnogo volim da pričam o tim stvarima, jer to zapravo to čini moj život, svakodnevnicu, aj tako da kažemo. Moji prijatelji, par njih je i krenulo da volontira zbog toga i baš mi je drago kad imam prijatelje koji isto volontiraju kraj mene i gde možemo pričati o tim stvarima neometano. Desi se nekad da te ljude i prosto ne interesuje, da ih to previše prosto zamara i te sve činjenice i mnogo je bilo komentara, ma pusti me, šta imaš ti od toga, gubiš svoje vreme. Naprotiv, ja ne mislim da gubim svoje vreme, nego mislim da će pre moje vreme biti kvalitetnije iskorišćeno tako što sam nekom pomogao, nabacio taj neki osmeh, ulepšam mu dan ili nedelju ili mesec, godinu, nije ni bitno, nego da provedem u ispijanju kafa, druženju, čačkanju u telefona, gledanju YouTube videa, TikToka, nije ni bitno. Znači, prosto neki ljudi imaju drugačije prioritete, imaju drugačije prioritete i tu se nekako razilazimo, ali poštujemo, to je bitno. I mislim da su ta razmišljanja koje imaš i ti, koje ima i Bogdan i drugi volonteri prepoznali i zaposleni u Crvenom krstu, koji zaista žele da vam kažu jedno veliko hvala i da vam stvore još bolje uslove i za neki odmor, za druženje. I upravo sa tim u vezi, u toku su radovi na opremanju kluba volontera, dokle se stiglo sa tom pričom, koliko vam to znači? Mnogo nam znači zato što mi imamo zapravo tu jednu volontersku sobu, ali u toj volonterskoj sobi je sva naša oprema, uniforme, oprema za prvu pomoć, materijali za programe, tu se radi, popunjavaju oni upitnici, to je formulari za dobrovoljno davalaštvo krvi, nekad se ostavlja i roba za magacin, prosto to su ti neki, prosto soba se koristi. Pa imamo salu, u sali je, sala je konstantno nameštena za akcije dobrovoljnog davanja krvi ili za obuke prve pomoći. I taj neki prostor što bi nam mnogo značio i oni su to prepoznali i hvala im na tome. Što se tiče rada, baš danas sam bio u Crvenom krstu i prosto jednostavno stigla je do te faze gletovanja. Ja se nadam da ćemo do kraja godine imati funkcionalni novi prostor koji je prosto adaptiran za nas volontere, gde ćemo mi kasnije održavati naša druženja, druženja sa drugim organizacijama, gde će nam to iskreno značiti, prosto i te razne obuke i sve,
Tako da mislim da će stvarno to bude jedan ogroman plus u našoj organizaciji. Još jedan motiv da vam se pridruži i drugi mladi ljudi, sa tim u vezi, evo za kraj ovog našeg razgovora želim da pomenem da je u toku kampanje za prijem novih volontera, da čujemo šta ti možeš da kažeš, da poručiš, koga bi pozvao da se pridruži vama. Pa je, kažemo, prvo nema starosne granice. Dakle, može svako da se pridruži, dakle, i od najmanjeg deteta do najstarije osobe, stvarno nema neke starosne granice i imamo i starije i mlade volontere i svi su mi volonteri i imamo taj jedan cilj, ali onako kao kažemo neka ciljana i ciljna grupa jeste na primjer 7. i 8. razred srednje osnovne škole i prva i druga godina srednje škole, treća i četvrta već oni polako razmišljaju o upisu, spremaju se, tu su već maturske obaveze i nekako ih razumem, a nekako 7. i 8. razred polako prelaze u svet starijih. Ono što mogu kažem da su dalje jeste da su promotivni materijali i plakati zalepljeni po svim školama, srednjim i osnovnim, gde se nalazi taj jedan QR kod. Oni to mogu slobodno da skeniraju preko svog telefona, popune taj jedan upitnik. Kasnije u toku nedelje ili mjeseca, tako kažemo, će biti kontaktirani da li od strane Bogdana ili od nekog zaposlenih i da će im biti konkretno upućene sve informacije u vezi volontiranja i da će biti pozvan taj jedan razgovor gde prosto mi saznajemo nešto o njemu, o samoj organizaciji, o programima i prosto ti plakati su namenjeni ne samo za skeniranje tih QR kodova nego i za samu promociju svih programa jer ti plakati su sačinjeni od različitih slika s različitim programima. Hvala ti puno Ognjene na ovoj priči i na gostovanju. Nadam se da je sve ono što si rekao motivisalo nekoga da vam se pridruži i da vide koliko je zapravo ovo i važan i plemenit posao. Hvala vama na odvojenom vremenu. Poštovani gledalci, ukoliko ste se prepoznali u Bogdanovoj i Ognjenovoj priči, ako sebe vidite u ovom svetu i ako želite da deo svog vremena utrošite na neke humane i plemenite stvari, onda ste vi prava osoba i treba da se pridružite volonterima Crvenog krsta Obrenovac. Pratili ste još jedno izdanje emisije Tepih. Hvala vam na pažnji i poverenju.